nekog razloga u Mondu misle da sam zabavan i uvek fizički spreman, od čega je samo jedno tačno. Ali došli su na ideju da razbijamo mitove o trčanju i moram da vam kažem da mi ništa se to nije dopalo u početku. Međutim, onda sam gledao Beogradski maraton i skapirao sam ko je sve istrčao ove godine. I kada sam vidio neke svoje prijatelje 10 godina stariji od mene i 10 kg teže od mene kako završavaju polumaraton, malo sam se osjetio onako bez veze i odradilo me na sujetu i mogu da vam kažem da mi je odmah ova ideja postala drugačija i da ćemo trčati, makar morao da trčim bos, a? Jel možemo izbacimo to? Ne. Ne? Dobro. Trčat ću i bos. U moru svojih suludih ideja u ovom serijalu producentkinja je negdje pročitala da je zdravo trčati bos. A sad, ono što sam ja čuo je da odrasli mahom i ne znaju da trče, odnosno ne trče pravilno, pored toga što ne trče uopšte. I da im je za to potrebna dobra patika. Jedini način da ju ubedim da je ovo besmisleno je da trčim bos po Beogradu. Mogu da uzmem tu crvenu majicu, ona slaže mi se s patike. Nažalost, razbijanje mitova o trčanju podrazumeva da nekad mora da se trči, ali moje producentkinje nije bilo dovoljno kilometra, nego je smislila milju, a to je koliko? 1,6. 1,6. Jel mogu ja prvo da hodam pa onda da trčim? Može, ali moraš i da trčiš. Da, o tome sam pričao. Ništa, idemo, ajde. Lakši je ovaj deo hodanja, samo delo je malo besmisleno. Osjećam se kao neka vlogerka, samo što nemam 24.000 followera, mislim da imam 400. Najgore mi pada što moram da šetam ovde kao japanski turista, a ovi momci igraju basket. Ja sam ceo život igrao basket. Imam jedan apel za sugrađane. Dragi sugrađani, nemojte koristiti staze za trčanje da biste na njima šetali svoje bebe u kolicima, izvodili svoje kućne ljubimce, šetali se drugom drugarom, supružnikom, supružnicom, bakom, dekom, zato što postoje druge staze za to. Najgora stvar koju možete uraditi za trkače je da udovozite biciklom, zato što znam pouzdano da se biciklisti ljuti kada trkači koriste njihove staze. Don't do that. To nije cool. Si me čuo? Dosta bilo. Razbijali smo mitove o trčanju. Jedan je bio da se treba trčati svaki dan. Ja sam ustajao svaki dan i mogu da kažem da je imalo smisla, ali ne morate. Samo trčite i to je okej. Drugi mit je bio da li se isto gubi kalorija kada se hoda ili kada se trči. Pogledajte na aplikaciji. Treći mit je bio da je najzdravije trčati bos. To nije tačno. Proveo sam se kao bos po trnju. Sve što mogu da vam kažem je da je najbolje, Tora, čekaj, da sebi kupite psa i da trčite za njim.